Mi imamo odličnu saradnju sa američkom ambasadom i američkom vojskom. Ovo ne je prvi objekat koji zajednički gradimo, da vas podsjetim da smo potpuno rekonstruisali školu u Poljskoj Ržani. Ja sam vrlo zadovoljan ovim što sam video, nadam se da će objekat biti kompletno završen za nekoliko nedelja. Ovaj objekat će koristiti udruženja koja nemaju svoje prostorno rešene probleme kao što su udruženja za gluve, naglave, slepe, slabovide, mentalno nedovoljno razvijena lica i ostala. Što je veoma bitno, prilagođen je objekat potpuno toj populaciji. Imamo lepo uređeno spoljašnje objekte, vidite terene. Američka vojska gradi objekat, a mi smo obezbedili prostor, priključke na infrastrukturu i već u budžetu za 2017. godinu smo obezbedili novac za opremanje objekta, za opremanje igrališta i ja se nadam da će vrlo brzo biti u funkciji. Još jednom hvala na poseti, na lepim večima i nadam se da ćemo nastaviti lepo saradnju.